Ćao Raja, evo nas predveče, sada je otprilike 9 sati navečer u Bellevue, Washington State. Idemo na fireworks. Grad izgleda predivno. U ovo doba noći još se nije smrklo. Tako da za sat vremena pokažet ću vam taj fireworks. Evo ljudi, evo nas, idemo na fireworks. Vatromet ljudi u Bellevue. Koji je narod, ljudi. Kao da idemo na utakmicu neku. Biće više puno naroda nego na utakmicu. Evo ljudi, približavam se park. A vidite koji je to, koliko naroda ima ljudi, evo. Evo ljudi, čekamo fireworks. Za jedno pol sata će se smrknuti 10:05 sati i počinje fireworks. Pratite mirzu u Americi. Nemojte zaboraviti pratiti mirzu u Americi. Subscribe se na moj kanal.
Evo ljudi, završio se firework. Vatromet se završio, Mirza ide kući sada. Evo, kineskinje iza mene. Bilo je puno ljudi. Na hiljade, ne imam pojma koji bi to mogao broj biti. Samo znam da su parkinzi bili puni. Inače, samo ovom Bellevue Square Mall ima 6000 parkinga. I plus okolo što ima. Znači, bilo je najmanje 20, 30, možda i 50.000 ljudi. Po mojim procenama najmanje 30-40.000 ljudi je bilo. Evo, tamo smo bili u parku. Pogled na grad, policijska kola tu. Tako da sad će biti veliki problem izaći iz parkinga. Tu ćemo morati čekati najmanje 1 sat vremena da ljudi izađu. Putevi su svi zauzeti. Zatvoreni u stvari. Ovo je to. Evo ljudi, vidi koliko je to automobila, vidi ovo. O, ko će odavde izaći sada? Vidi ovo. Vidi ovo ljudi, evo. Ja, čoveče, ma ne od tog ništa, ja ne krećem dok se ovo ne raščisti. Wow.